Danas je termin za redovnu konferenciju za novinare Srpske napredne stranke, ali mi smo rešili da vas izvedemo u jednu šetnju. Vrlo smo blizu prostorijama Srpske napredne stranke, nalazimo se na trgu doktora Zorana Đinđića i hoćemo da vam ukažemo na neke probleme vezane za ovaj trg. Pre nešto više od godinu dana na ovom mestu bila je priređena jedna lepa priredba u čast proglašavanja ovog trga i njegovo dobijanje imena doktora Zorana Đinđića. Sada želim da vas povedem u jednu kraću šetnju ispod ovog trga da vidite stanje našeg grada, znači na toj priredbi povodom imenovanja ovog trga. Čuli smo mnogo lepih reči o Zrenjaninu, čak i patetičnih reči, koje su nam obećavale da će Zrenjanin biti jedan moderan evropski grad, šta će se sve uraditi. Mi smo u tim rečima prepoznali, kao i u drugim potezima gradske vlasti, prepoznali smo onu narodnu izreku koja kaže spolja gladac, a unutra jadac. Molim vas da krenete sa mnom u obilazak prostora ispod ovog trga. Nalazimo se na svega 10 metara udaljeni od prvog mesta na kome smo se sastali i hteo sam da vam pokažem ovaj prostor ovde, razrušen lokal, jedan krš i lom koji se, kao što sam rekao, nalazi samo 10 metara udaljen od prvog mesta gde smo bili i dovoljno govori sam za sebe o tome u kakvom je stanju ovaj tržni centar. Zašli smo samo 20 metara u unutrašnjost obećanog evropskog modernog tržnog centra kakvi svi veći gradovi poseduju. Ovo je trebalo da bude na uzor i na diku našeg grada. Pogledajte samo ove mračne hodnike, ove prazne lokale, svaki peti lokal je u funkciji. Oni predstavljaju sliku i priliku privrede našeg grada, trgovine, usluga, a bogami i stanje u javnim preduzećima koja treba da vode računa o ovom prostoru. I dalje se nalazimo ispred trga doktora Zorana Đinđića i pogledajte u kakvom stanju su ove instalacije, ovi krovovi. Ovo ne samo da je ruglo, nego moji prijatelji i vi i ja se nalazimo čak i u opasnosti, a i svi prolaznici ovuda rizikuju da budu povređeni tako što će im se ili plafon srušiti na glavu ili neka od ovih instalacija, ne daj Bože, naneti neke povrede. Mislim da ova slika takođe govori samo za sebe i da ne treba puno trošiti reči na to kakav je ovo nemar i kako je ovo zapuštanje centra grada. Posmatramo tamo. Dobro. I dalje se nalazimo ispod trga doktora Zorana Đinđića na mestu gde je bilo predviđeno da se nalazi jedan vrlo lepo i moderno uređen parking za automobile. Vidite tamo u daljini nalazi se rampa sa elektronskim brojačem slobodnih mesta za automobile. To nije nažalost zaživelo. U ovom mraku, žao mi je što vaše kamere ne mogu da snime mirise koji se nalaze oko nas i ne samo da je ovo potencijalno mesto za skupljanje kriminalaca i narkomana u ovom gradu, mesto koje se nalazi svega 50 metara od strogog centra grada, nego je čak i opasno po život. Pogledajte ovaj šaht ovde pored nas, nezaštićen, otvoren, koji ne samo da predstavlja potencijalnu opasnost za dobijanje teških telesnih povreda nesposobnih prolaznika, nego je ujedno i sigurno izvor zaraze koji preti.